Mnogi zadrugari te osuđuju zbog tvog ponašanja prema Filipu, smatraju da to radi zarad nekog interesa, zarad ovoga, zarad onoga i da to što ga progoniš, eto, generalno ne bi trebalo da radiš. S druge strane, ima i oni koji smatraju da se boriš za ljubav, ali negde svi su saglasni u tome da čini se, ni ti sama ne znaš ko je tvoj zapravo krajnji cilj, pa hajde da nam to otkriješ. Šta zapravo želiš da postigneš, šta osjećaš prema Filipu i šta želiš od njega? Darko, da, pa ne znam, on je mene ponizio, eto, možda sam želela da izazovem neku reakciju kod njega, želela sam da možda pokušamo ponovo i tako dalje, tako dalje. Međutim, posle nekih uvreda i nekih reči koje je meni rekao, to sam radila isključivo iz razloga što sam znala da ga to nervira, jer je on uvek mene provocirao, uvek je pričao neke gluposti, onda ustane i pravi se ljudi i kaže, Bože, ja kao ništa ne radim, ja ne znam šta je s tijelom, zašto ona ide za mnom, zašto ona mene maltretira, njoj treba ludačka košulja i tako dalje. Tako da sam to radila iz razloga zato što sam znala da ga to nervira i da mogu tako da ga iznerviram, čisto zato da mu vratim za neke stvari koje je meni pričao. On je meni uvredio nešto što je meni najsvetije, to je moja majka. E, od tog trenutka, da kažemo, nisam imala milosti i tako, eto, pretvorila sam se u neku psihopatu. Pretvorila si se u zver. Da. U divlju mačku, a znamo da se on boji. Mačaka, da. Mačaka, da. Da. Dobro, Aleks, pratit ćemo i to, hvala ti. Hvala za drugari, bilo bi to sve za večer. Ćao, ćao. Ćao, ćao. Ćao, ćao. Hvala vam mnogo.